nema ništa Verdi od psa i od knjige. Kad je otvoriš i kad utoneš u to, izmestio si se u drugu dimenziju. Volim da prolazim kroz čitalačku avanturu. Mislim da ništa ne može toliko da čoveka nadahne kao knjiga. Čitanje spašava život u velikoj meri. Postavim nešto više nego što ja sam sam od tako nekih knjiga. Knjiga je za mene nešto što moram da dobijem u svakodnevnoj dozi. Knjiga je po meni nešto bez čega se ne može. Jedan mnogo zanimljiv predmet u kojem može svašta da se pronađe, a može i da vas razočara mnogo. Knjigu koju ne vredi čitati dva puta, ne vredi čitati ni jednu. Znači, nije važno u stvari koju knjigu čitaš, važno je da čitaš. Samo u novijoj istoriji, dešava nam se nešto što lakonski objašnjavamo višim silama. Zagrebemo li samo malo, doći ćemo do, ili dolazimo zapravo do uzroka koji se kriju u samom čoveku. Šta je to u našoj osnovi što nam ne da da se uspravimo i napravimo bar korak napred? Mi pripadamo nekom čudnoj kombinaciji istoka i zapada i kao mentalitet i kao pogled na svet i sve. Između nekog fatalizma i uverenja da ako nam se to desi, bilo je suđeno, ali neće nam se desiti po našem optimističkom uverenju. I drugo, naša trpnja je ogromna tolerancija trpnje. Nema toga što mi nećemo istrpeti pre no što se pobunimo. I naša pobuna je eruptivna, neorganizovana, kako da kažem, stihina u nekom u svojoj osnovi. Tako da mislim da bi nama malo dobre organizacije, promišljanja, mnogo bolje došlo nego to talambasanje o našoj prednosti, naše nacije, o našim sjajnim osobinama koje naravno nam ne daju da se da nekim stvarima priđemo pa da ih proučimo pa da primenjujemo to što zaključimo. Ne, mi sve o svemu mislimo epski, nadahnuto i pogrešno uglavnom. Preispitivanje sopstvenog nacionalnog identiteta jeste trajni proces. Dokle smo mi stigli na tom putu, ako u obzir uzmemo činjenice da decenijama nismo izgradili ni jedno pozorište, da naši najveći muzeji ne rade i da smo knjige zaklonili bestsellerima? Tako je. Mislim, to je tačno. Naš nacionalni identitet je naša odbrambena municija. Mi izgrađujemo svoj nacionalni identitet tako što ga branimo od svake sumnje. Na jednoj strani, a na drugoj strani imamo, naš se nacionalni identitet nalazi između dva svetonazora. Jedan je da je naša nacija ima sve prednosti, da je ona zbog toga što je najbolja na neki način je sve druge nacije gledaju neprijateljski. A drugo je da naša nacija ima neobično mnogo mana i da su njene mane mnogo veće nego njene vrline i da o tome treba da vodi računa. Dakle, građanin između ta dva stanovišta, nepomirljiva kako izgleda, se osjeća nesnađeno. U stvari, ne zna šta da radi sa sobom u nacionalnom pogledu, tako da se najrađe priklanja osjećanju Srbina iz prvog srpskog ustanka koje mu se čini herojsko i dobro i tako. I neprestano budi svoju nacionalnu pobunjeničku svest u onim okolnostima, ne u današnjim. Umesto
da se recimo osloni na samobitnost kulturnog identiteta koja bi mogla da se veoma lepo da se postavi prema u svetskoj kulturi i da se negde plasiramo gde zaslužuje ovaj doprinos da stane. Dakle, mi nismo dovoljno trezveni u posmatranju svoje sopstvene kulture i daleko smo od toga da razvijamo jednu pravu kulturnu potrebu. Ne, mi razvijamo neku kulturnu polemiku, polemičnost unutar kulture koja u suštini ne vodi ničemu. Prilično je preznikava, odnosno i ta dva suprotstavljena mišljenja su suprotstavljena lično, personalizovano, na nekom opštem planu i nema neku osnovu. Vi ste istrajni u svemu što radite, pa dakle i u vašoj više manje tihoj borbi za kulturu ili za kulturno opismenjavanje svog naroda. Kakav je ovaj trenutak u odnosu na neke ranije periode srpske kulturne istorije? Danas se osjeća neka oseka u kulturnom... Hajde da ne upotrebim tu reč koja bi bila u suštini neka hiperbola, kulturni entuzijazam. Ja se zalažem za kulturnu potrebu, a ona podrazumeva procenjivanje, dobro procenjivanje, dobru argumentaciju, dobre kriterijume, a ne entuzijazam, znači horuk, pa šta ispadne. Toga mislim da nema. I taj horuk jeste generacijski, pa jedna generacija napada na horuka, jedna se brani na horuk i tako. Mislim da i to, možda i to čini kulturu i treba da bude i ništa nemam protiv suprotstavljanja mišljenja, naprotiv. Međutim, imam protiv totalnih negacija. Totalna negacija također ne vodi ničemu. Vodi onda jednom mišljenju, a jedno mišljenje, to znamo kako se završava diktaturom, jel te, u svemu. Ne može biti jedno mišljenje, mora biti više mišljenja, više pogleda, pa da vidimo koje će biti to koje će najviše istinitosti i autentičnosti doneti. Izmenjenom svetu, koliko je promenjena i uloga pisca? Ili ko je pisac danas u stvari? A dobro pitanje. Mislim da smo mi navikli da pisac bude u službi ideologije, a to je bilo tako za 50 godina. Samo pojedini pisci su uspevali da budu samo pisci, a ne glas naroda, odnosno glas vladajuće politike. Međutim, pravi pisci su se snalazili u tome da taj glas naroda nečim drugim zadovolje, a da svom talentu daju puni zamah. Tu ovom prilikom mislim i na velikog pisca, ali koji je pomalo bastardizovao svoju veliku sposobnost, a to je Oskar Davičo. Međutim, njegove pesme, a da ih ne ređam, one su postale narodno blago, su ostale uprkos njegovoj volji da posluži ideologiji za koju se borio od početka. On je bio levičar, komunista. Danas pisac je izgubio to državno pokroviteljstvo, odnosno tu razmenu dobara sa državom. Ja tebi podršku, a ti meni malo para, stan, beneficije, putovanje u inostranstvo na kongrese, na skupove pisaca i tako dalje, velike tiraže i tako dalje.
Dakle, danas pisac se vratio u literaturi, i što je bilo krajnje vreme, a literatura trenutno ima toliko veliku konkurenciju, pre svega u toj, mogu slobodno da kažem, razularenoj i bestidnoj zabavi, koja je dostigla svoju zenit svoj u tom potpunom nemanju nikakvih obzira. Nadajmo se da je sad u zenitu i da ja se nadam, nešto da. Super. Dalje se, ja mislim, ne može, možda može, eto vidimo, sve može biti i gore, ne samo bolje. Tako da, to je na jednoj strani, a na drugoj strani politika je neka konkurencija koja je isto tako u fokusu običnog građanina i od nje se mnogo očekuje, njoj se građanin stavlja na raspolaganje, ne samo kao birač, što je normalno, već i kao neko ko će podržavati tu politiku, izvršavati njena naređenja, dobro da kažemo njene planove. I tako da je pisac negde okrenut svom čitaocu, između svog čitaoca, svog recimo kritičara i neke kulturne javnosti, kakve takve, ovde i u svetu. Ipak, pretpostavka svakog umetničkog, naravno i književnog stvaralaštva je svet oslobođenih ideja, slobodnog mišljenja. Ako je slobodno mišljenje, kako ste vi jednom rekli, ovde je još uvek opasna sintagma. Gde je onda naš pisac ili šta je onda sa našim piscima kojima i sami pripadate? Sloboda mišljenja više nije, kao što sam nekad govorila, opasna sintagma. Ali na izvestan način u literaturi je ona shvaćena, povremeno se shvata doslovno. Tako da pisci, onako izvesni pisci, pišu tako malo pomalo nasumice, sasvim slobodno, ne kontrolišući ni jezik, ni teme, naravno. Što od literature stvara neku vrstu vašarišta, gde se vršlja. Što spada u slobodu, što je isto u redu, mislim, dobro je i neka svi cvetovi cvetaju, ali se ipak zna koji su cvetovi mirisni. Suprotno vašem javnom društvenom delovanju, proza koju pišete je duboko intimna. Kakav je svet koji vi tako delikatno istražujete u svojim knjigama? Mislim da je to svet koji je pomalo samozatajen, pomalo tajanstven u svojoj mirnoći, svet koji se ne vidi na prvi pogled, svet kome treba prići blizu da bi ga potpuno razumeli. Svet koji se izdvaja po nečemu, po nekim svojim pasijama, po nekim svojim pripadnostima, nečem drugom, a ne ovom dnevnom. Svet koji ne živi samo zato da bi jeo i pio i veselio se nečemu, ne zna ni sam čemu, nego svet koji pripada onom nekom mislećem delu čovečanstva sa svim svojim patnjama i nezgodama i neprilikama, sa svim svojim bolovima. Koliko je taj svet slobodan u mišljenju i u izražavanju onoga što u stvari misli? Taj svet, naime, neki od mojih likova su se zaklonili negde, kao recimo junak Kuće mrtvih mirisa, se zaklonio u tu kuću mrtvih mirisa, odnosno pobegao je iz stvarnosti na izvestan način. Isto tako, junak mojeg romana Posmatrač ptica, to je čovjek koji je nekuda odlutao, ne, namerno nije odlutao, nego je namerno otišao u književnost, u neku vrstu izgnanstva iz svakodnevice.
U tom smislu oni jesu slobodni. Oni su kreirali sami svoju slobodu. Nisu je naslonili na opštu slobodu, nego su se za sebe izborili da donekle rade i misle kako hoće. Vi imate vrlo živu saradnju sa književnicima iz raznih krajeva sveta. Koliko je naše uverenje o originalnoj, vrlo kvalitetnoj srpskoj književnosti realno utemeljeno i koliko smo mi zapravo objektivno prisutni izvan granica srpskog jezika kao književnost? Pa da kažem, prisutni smo. Ne možemo da kažemo da uopšte nismo prisutni. Ne onoliko koliko bismo mogli i daleko manje, recimo, nego što je južnoamerička, hispanoamerička književnost. Zato što su oni pre jedno 30 godina prosto nastupili ofanzivno i frontalno. Naši pisci manje to rade. Drugo, ti koji su prevedeni govore uglavnom o svojoj literaturi, da slobodno kažem, mi koji smo prevedeni, a manje o literaturi iz koje dolazimo. Međutim, u posljednje vreme se i to menja. Naši pisci nastupaju i zajedno više njih. I u PEN-u smo jako dobro zastupljeni. PEN je svetska organizacija pisaca koja plasira književnost na mnogo, mnogo jezika. Imamo, međutim, jednu malu smetnju koja postaje sve ozbiljnija, a to je da je slavistika kao takva u opadanju. Jedva nekoliko katedara na svetu predaju našu književnost. Dakle, književnost je prepuštena sebi i svojim kanalima, svojim, i da razmenjuje prevedene knjige, da prevodi i da bude prevođena, da insistira na tome i tako. Ipak smatram da se velika imena naše književnosti znaju i u svetu i na velikim jezicima, engleskom, francuskom, nemačkom. I savremeni pisci se prevode, Goran Petrović, Velikić, da ih ne nabrajam, Pavić, čiji su prevode obišli svet, ranije Kiš, Pekić, Miodrag Bulatović. Tako da ne možemo da kažemo da smo slabo, baš sasvim izostajemo iz kola svetske književnosti. Smo žalopojkama o nerazvijenim čitalačkim navikama na ovim prostorima. Vi imate vrlo neposredne iskustvo o istim pitanjima u najrazvijenijim zemljama sveta, bilo iz diplomatske službe ili profesorskih iskustava. Imamo li u odnosu na njih baš tako čvrsto opravdanje da budemo toliko zabrinuti za knjigu i čitaoce kod nas? Najprije da kažem da je čitalaštvo zašlo u planetarnu krizu. Međutim, ipak nemamo razloga za tolike žalopojke. Prvo zato što se kod nas čita više možda nego u nekim delovima sveta. To je jedno. Drugo, što je čitalac ipak željan da lista knjigu, da prebacuje, da taj taktilni deo ispuni tako što drži knjigu u ruci. Međutim, nešto drugo je u pitanju, ja mislim, kad govorimo o toj oseci čitalaštva, čitalaca. Mislim da je prosveta zakazala. Da su se deca otuđila od knjige. Prvo zato što profesori ne mogu da ih zainteresuju i nisu u stanju. Često imate i profesora nezainteresovanih. I profesori više ne čitaju to kao što su nekada bili prinuđeni. Pre svega, kad kažem bili prinuđeni, to znači da nije bilo drugih pomagala. Drugo, mislim da
jezik se rudimentira, prvo tim elektronskim uređajima. Kompjuter nije sagovornik. Kompjuter je izvor informacija. Kakvih takvih, nekada pravih, nekada pogrešnih, sve u redu. Ali mi više ne umemo da razgovaramo, odnosno ima generacija koja posjeduje 200 reči, prepoznaje na ekranu i druge, ali ih ne upotrebljava. Ohrabruje jedna činjenica, da recimo kad idemo na književne večeri izvan Beograda, a to više, to sada sve ređe idemo zato što nemaju biblioteke, više nemaju načina, nemaju materijalnih sredstava da pozivaju pisce, a što je velika šteta, onda nailazimo na svoje, da slobodno kažem, verne čitaoce, odane čitaoce koji ne čitaju samo naše knjige, nego inače čitaju, prate književnost, što je veoma ohrabrujuće. To recimo u Danskoj manje možete da naiđete. Ja sam imala nekoliko književnih večeri, grupnih sa kolegama, piscima. Nismo imali čitalaca, a eto, to je razvijeno društvo i na kulturu veoma mnogo daje. Hoću da kažem da će, da ukazujem na to da će biti velika šteta ako ne obratimo pažnju u školama na predavanje književnosti i ako se ono ne bude izvodilo na nivou. Čitanje je nauka. Mi corazón sufre y se llena de enojo. Solo una vez se nace, una vez es un hombre, una vez se ama, pues de una vez por siempre. Eso es mi destino, vivir según su antojo. Si aún por breve tiempo estuvieras a mi lado, envuelto en mi rebozo, suspenso en mi beso, dejando tu... Šta vi tražite u knjigama? Kako čitate? Ja sam histeričan čitalac. Ja sam čitalac od... Od najranijeg detinjstva. Ne sećam se vremena kad nisam znala da čitam. Naravno, ne može da se kaže da sam uvek znala da izaberem šta ću čitati. Zato sam čitala veliki deo svog života, provela u čitanju nasumice, daj šta daš, najđem. Već na studijama književnosti sam shvatila da je čitanje, izučavanje literature, da je to zapravo pronalaženje pravih stvari u literaturi, traženje i pronalaženje. Obradujem se dobrom piscu. Evo, nedavno sam pročitala nekoliko knjiga jednog odličnog mladog portugalskog pisca koji se zove Gonzalo M. Tavares. Njega je otkrio za nas Treći trg. Oni su ga objavili, sad će ga verovatno objaviti neke nove njegove knjige Arhipelag u odličnom prevodu Tamine Šop. Mislim, on je za mene otkriće zato što je na izvestan način potpuno nov, a bez lažnog eksperimenta. To je jedna otvorena, oštra, britka rečenica, ponekad malo aforistična, ali mi to ne smeta, jer upravo zbog te aforističnosti skraćuje i sažima deskripciju. Tako da ima neki fin unutrašnji ritam od kucava. Eto, to, na primjer, tražim u književnosti, neku veštinu izražavanja, neku veštinu pisanja koju je kod nas, recimo, imao Kiš ili, recimo, Crnjanski. I ovo je emisija Ostavi sve i čitaj. Šta biste vi preporučili drugima da pročitaju kad ostave sve, ako se odluče? Šta da kažem? Ja, čitaj, tačka. Čitaj po svom izboru, ne mora ti neko preporučivati i birati, ali ako nešto preporučujem, evo, preporučujem ovog Tavareša. Od naših pisaca preporučujem sjajnog pisca Lasla Blaškovića, koji je kod nas malo nepročitan i šteta što ga žiri nekako zaobilaze, odličan pripovedač, pesnik takođe, nekoliko baš dobrih romana. Preporučujem ga književnoj javnosti. Mi corazón su